Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan i dobro nam došli u RTS Ordinaciju. Ja sam Marija Popović. Počinje zdravo nedeljno druženje u kome ćemo se truditi da zajednički steknemo nova korisna znanja, jer zdravlje se čuva kroz dobre navike. Na početku ćemo vas upoznati sa bakom koja ima više od 100 godina, a otkriće nam kako je živela i kakvog je zdravlja. Centralna tema emisije biće posvećena hrani, a biće reči o tome kako da pravilno čuvamo namirnice koje svakodnevno koristimo. Na kraju nas očekuje priprema domaće kozmetike, pravit ćemo šumeće kugle za kupanje. Biće zanimljivo, zato žurimo u RTS Ordinaciju. Pridružite nam se. Koliko ste puta nekome ko vam je drag poželeli da je živ i zdrav i da dočeka stotu? Stogodišnjaka ne možete upoznati na svakom koraku, iako svi priželjkuju te godine. Baka Julka iz Kragujevca nije imala lak život. Preživela je Drugi svetski rat, hranila šestoro dece i ove godine će napuniti čak 103 godine. Zdravstvene probleme koje ima slični su onima koje danas imaju i mlađi ljudi. Ona je borac i nikada se nije predavala, a to ćete i shvatiti iz priče koja sledi. Dve i po. Sim ja sama sebe pitam kako živim tolike godine. Kad smo išli preprošle godine na glasanje, ja sam se iz sela vraćao i ona me zvala na mobilni. Da svratim, da je pokupim, da hoće dite da glasa. I kad smo otišli u novu školu, u Stanovu, tamo su ljudi tražili ličnu kartu i kažu, bako, vama su, kaže, pogrešili, kaže, napisali su vam, kaže, da ste 19. godište, kaže, dete nisu pogrešili, kaže, tad sam i rođena i svi u frazi iznenađeni. Ja kad sam im rekao da imam babu od 100 godina, oni ne mogu da veruju. Nisu mogli da veruju koliko šta je ona sve proživela u životu i tako. O baka Julkinom zdravlju brine doktorka Žaklina Ignjatović. Ne bih znala praktično da kažem šta je ključ njene dugovečnosti, jer ako pođemo prvo od, da kažemo, od stresa, ona ga je imala. Muke bile velike, to niko ne može da razume. Ali preživela sam. Tako sam sama sebe rekla. Nema vajda kukati, nema samo napred. Baka Julka je 1941. godine izgubila svog prvog muža na streljanju. Izgubila je i drugog muža koji je umro od bolesti. Baka Julka je imala troje svoje dece, sina sa prvim mužem, sina i čerku sa drugim mužem i ostali su sa njom i tri čerke od drugog muža. Tako da je praktično ona čitavog života brinula o šestoro dece. To je trebalo u to vreme, pa ne možemo reći ni da danas nije teško, prehraniti, obući i izvesti na put. Ja sam sina sahranila iz prvog doma, to što mu streljan otac. Nažalost, od sve dece ostala su i samo sin i ćerka iz drugog braka. Ostali su nas, nažalost, napustili, ali baka Julka i to hrabro podnela. Danas brigu o baka Julki vodi ćerka. Ja sam baba Julkina ćerka, predivam se Pavlović Vera, imam 45 godište, 77 godina. Ja sam mamin sin, najmlađi, pošto nas je bilo dosta. Rođen sam isto u Ljujacima, imam više od 70 godina. Ja sam Dragan Janković,
baba Julkin unuk, imam 56 godina. Ja sam Dragana Janković, baka Julkina unuka, imam 51 godinu. Ja sam Ognjen Pantović, baka Julka mi je čukun baba, imam 12 godina. Ja sam Ana Pantović, baka Julkina praunuka i imam 33 godine. A ovo je Ignjat, on ima 3 godine i on je isto čukun unuk baka Julki. Ona ima nas preko 33 nas ima. Kad saberemo sve, on ima 9 čukun unučita. Unučića, što ja pitam, ona kaže, ne znam, znala, do škola je znala svako i datum i sve. Ja mislim da njoj najveća nervoza on. On je njena bolna tačka. Samo ga nema 3 dana, ona, evo ga kamen pred kuću, to mogu da pokažem, u kesi. Ona se samo ako nervira da je ono što je ono što ga nema, da je ono što nema. I onda ja moram da stavim kamen u kesu i onaj taj kamen mete tu, da joj to smiri želudac. Samo on je nervoz. Čim njega nema, to je kamen. Baba Julka je stvarno živa legenda. Ona pričamo, najviše pričamo o tim prošlim danima, starosti kad je bila mlada, kako se mučila. I od tih silnih radova i muke i nemaštine, ona eto dočekala te godine, doživjela sad, hranila se kako se hranila, on, u to vreme je bila ta hrana, sad je druga, ali opet i dalje ona jede i hrani se relativno zdravo. Kad sam bila mlada, jela koprive, jela zelje, nic pasulja, nisu ni godine rađale. Nemalo bo džubrivo da se džubri. Nemalo ni stoke da imaš ono džubre, škors. Nogo sitno nešto, kopiljci, kuvaj, poljušt. Baka Julka je svoje vremeno u selu imala dosta kupusa, rasola i ostalo. Na i dan danas to upražnjava. Ništa zdravije, ništa bolje za vitamin C od rasola. Svaku zimu Julkin je doručak raso i hleba. Svako jutro i beli luk. Ako je neko pojio životu više belog luka, on je sme da se kani. I rasola. Ja, ali ja imam geni, ja vučem dosta na moju mamu i zato me zovu po Julki Julkinac. Svi me znaju Boban Julkinac. Ja sam sklon tim belu luku, ali mnogo manje nego što ona jede. Ali ona jede, mi smo je nekad i psovali, mama nemoj više, osjeća se, ne može da sedimo u sobi zbog tebe. Baka Julka je vrlo često odlazila u njivo, znači imala jako veliku fizičku aktivnost, što za današnje, da kažemo, pacijente ne možemo to da kažemo, pogotovo oni koji žive u stanu. Lepo se naručkaju, a onda posle u fotelju, televizor ili horizontala gleda se TV i praktično nema sve to fizičke aktivnosti. Kod baka Julke to ne možemo da kažemo. Ona i dan dan, ona nikada nije bila gojazna, ni dan danas nije gojazna. Šta da radi? Nosila sam teret. Kad nemaš čoveka u kući, a ti si žena i čovek, onda zna i kak je taj život. Baka Julka ima povišen krvni pritisak i dijabetes, koje uz pomoć lekova drži pod kontrolom. Što se tiče komplikacija dijabeta, baka Julka nije imala nikakvih komplikacija, znači nije imala ni infarkt mozga, ni infarkt srca. Jedino što je baka Julka operisala, to je katarakta, senilna, znači staračka, da kažemo, katarakta. Ja sam zdrava. Aha. Kako zdrava, ga ne mogu da idem. Ja odavde do prozora nisam otišla. Ima drva tamo, veruzi ima, ja sam rada da vidim koliko je uzela, potušila, ne mogu dođe. Hoću da padne. Padne, vidiš, mi noge ranjam ve. Baka Julka radi vežbice.
znači u sobi, koliko je to njene godine dozvoljavalo. I to su vrlo zanimljive vežbe, tako da ipak svesna je ona da ona to mora da se pokreće, da ona mora da nešto radi i koliko je to i vreme i da kažem godine dozvole, ona se to bavi. Žiga me tu, žiga me ovde, žiga me pod plečkom. Ja sve mislim, hvala Bogu, da ako lupi, prođe tjera dalje. Jedem lepo prema godinama. Odavde pa na više. Mogu da kažem da me tiču globove bore. A onako ne osjećam, hvala Bogu, pluća, da me nešto fali, bubrezi. I da me nije ovo dolo, ja bih živjela još 100 godina. Svi načelno znate koje su namirnice lako kvarljive. Znate da bi meso, mleko i jaja trebalo čuvati u frižideru. Znate da mnogo toga možete ostaviti u zamrzivač kako bi opstalo duže. Ali, znate li, na primer, koliko dugo kajmak može da stoji u frižideru? Koje voće ne bi trebalo čuvati na niskim temperaturama? Koje namirnice ne bi trebalo držati u kesi? I znate li zašto u nekim prodavnicama jaja stoje van frižidera? Možda ne znamo sve, ali zato pitamo stručnjaka. A sa nama je prehrambeni tehnolog, doktor Ana Kalušević, viši predavač na Višoj hotelijerskoj školi u Beogradu. Dobro nam došli, Ana. Bolje vas našla. Hvala na pozivu. Ana, hajde odmah da raspletemo ovo u vezi sa jajima. Stižu nam praznici, kupovat ćemo jaja. Mnogi od nas zbunjuje to što u nekim radnjama vidimo jaja van frižidera. Je li to u redu, je li to bezbedno? Mi smo naučili da jaja treba da stoje u frižideru i da budu na niskoj temperaturi kako ne bi bilo one salmonele koje se plašimo. Tako je, to je zbunilo mnoge naše gledaoce iz razloga što se u poslednje vreme pojavilo u mnogim marketima da stoje jaja van frižidera. Međutim, to je apsolutno u skladu sa svim pravilnicima i jaja mogu da stoje na temperaturi iznad 5 stepeni i bez bojazni da će biti nekih mikrobioloških problema i zapravo rok trajanja je identičan, a to je 28 dana. Tako da ako pogledate na kornetima i onim koji su u frižideru i onim koji su van, to je 28 dana. A tu bih i naglasila da temperatura, iako nije propisana pravilnikom maksimalna, ne bi trebala naravno da bude previsoka, tako da do nekih 15 do 20 stepeni je nešto što veterinarski inspektori uglavnom preporučuju. Kada kupimo takva jaja, možemo da ih stavimo u frižider. Kada kupimo jaja koja su već u hladnom lancu u frižideru, ne bi smo trebali da ih stavljamo na sobnu temperaturu, već takođe da nastavimo hladni lanac, odnosno da ostanu u frižideru. U frižideru. Znači, nema malo ovo, malo ono, nego ako su od početka bila u frižideru, od momenta kad ih je snela koka, je li tako, do kupca, od proizvođača do kupca, onda moraju stalno biti u frižideru. Tako. Ako su stajala napolju, mi možemo da ih stavimo u frižider, ali onda nema nazad da stoje na sobnoj temperaturi. Baš tako. I sva istraživanja koja su rađena po pitanju mikrobiološke stabilnosti jednih i drugih jaja pokazala su da nema razlike u mikrobiološkoj slici između hlađenih i ovih koji stoje na preko 5 stepeni. Tako da je to apsolutno bezbedno, a i ekonomski opravdano i ljudi ne bi trebali da izbjegavaju takva jaja. To je, koja su van frižidera? Koja su van frižidera, apsolutno. Jedino je važno da ih ne peru, ne čiste. Aha, zašto? Zato što će onda skinuti vrlo važnu opnu, odnosno membranu koje jaje prirodno ima, koje mi ne možemo da vidimo, ali ono nam omogućava da salmonela i slični mikroorganizmi ne prodru kroz ljusku. Baš je to rizik za salmonelu, je li? Apsolutno. I generalno kada to jaje pržimo, pečemo, kuvamo, tu nema bojazni da će se desiti salmonela i generalno druge bakterije koje su takvog tipa da će na temperaturama preko 60 stepeni biti apsolutno inaktivisane.
kuvane. Znači, ubićemo ih, je li tako? Apsolutno. Tako da i kuvano jaje nam je sigurnost da kako god je jaje bilo prethodno, koliko čisto ili prljavo, da je bezbedno za konzumaciju. Da, od tih bakterija. E sad, pomenuli ste kuvana jaja. Naravno da ćemo farbati jaje za vas, jer se obično će to biti veliki petak, je li tako? E sad, od tog velikog petka, koliko je u redu da ta kuvana, ofarbana jaja stoje, da ih mi jedemo, kako bih rekla, i da se ništa loše ne dogodi u smislu da li je 7 dana posle tog farbanja i kuvanja već mnogo ili je to u redu? Pa to bi bio neki maksimum, ali ako smo čuvali jaja na hladnom, odnosno u frižideru, i nekih 5 do 7 dana je preporučeno. Međutim, nama se često dešava da te činije sa jajima stoje jako dugo na sobnoj temperaturi. Tako je, naroče to nedeljom za Vaskrs. Tako je, i to smanjuje taj rok trajanja, odnosno mi bismo trebali da iznosimo samo onoliko jaja koliko će porodica, familija upotrebiti. Znamo da gde su deca, tu se razbije mnogo više jaja, pa ta razbijena jaja takođe imaju kraći rok trajanja. Znači, ona ne mogu nikako 7 dana, znači trebalo bi pojesti u naredna maksimum 2 do 3 dana. Predlog je da tokom obroka iznesete i da što više bude u frižideru ili bar u nekoj veoma hladnoj prostoriji ako imate neku ostavu ili slično. Ali ja sam shvatila, vi me ispravite ako grešim, ako smo na veliki petak ofarbali jaja, do sledećeg petka trebalo bi sve to da pojedemo. Eto, praktični saveti. Ana, nama će se sada ispisati jedna grafika, to su oznake na jajima koje možda razumemo ili ne razumemo šta znače, ali pre nego što prokomentarišemo baš ove koje vidimo, postoje one oznake kao na garderobi. To su S, M, L, XL jaja, je li tako? Šta to znači? Je li to ima veze sa veličinom kao i garderoba ili ne? Apsolutno. Jaja su kategorisana prema težini. Od najmanjih S ispod 53 grama do 63 grama je M. Zatim vi ste uzeli L od 63 do 73 grama i preko 73 grama je XL. Džinovsko jaje. Tako, i postoji već, ali ne u Srbiji, postoje i jumbo jaja. Mi imamo maksimalno do XL preko 73 grama i u 100 stoji oznaka 0, 1, 2 ili 3. Koje to je ono što vidimo ovde. Ali izvinite, Ana, što vas prekidam. Ove oznake na jajima koje ovde vidimo na grafici, to su 0, 1, 2 i 3. Dakle, 0 znači jaje iz organskog uzgoja, 1 su jaja iz slobodnog uzgoja, broj 2 znači da su jaja iz podnog uzgoja i broj 3 da su jaja iz kaveznog uzgoja. E sada da nam prevedete ovo, šta znači jaje iz organskog uzgoja? Taj proizvođač jaja mora da ispuni određene kriterijume da bi uopšte dobio sertifikat, što je generalno sa bilo kojom hranom koja je označena organski, tako da prolazi različite provere i uslove koje mora da ispuni da bi dobio tu oznaku koja je nula ili neko je pamti kao o organsko, i često ljudi pribegavaju kupovini baš ovih jaja koja su ponekad nešto skuplja od standardnih i nisu najčešće na našem tržištu. Obično su ove tri kategorije ispod češće. Evo, mi sad ovde, na primjer, imamo jaja od slobodno gajenih kokošaka. To je ovaj broj 1, je li tako? Jaja iz slobodnog uzgoja. Tako je. Šta to znači? Pa i na slici je čak prikazano na kornetu da bi i vizualno prikazali kupcima da su koke nisu bile zatvorene u kavezima, da su šetale, mogle da kljucaju po potrebi sve što je bilo na njihovom putu, travčice, zrnevlje i slično. Znači, raznovrsna ishrana. A druga dva tipa, dvojka i trojka, podrazumevaju kavezni, odnosno baterijski tip uzgoja i da su u kontrolisanim, vrlo kontrolisanim uslovima. To znači da bi broj 1 i 0 bili malo zdraviji izbor, odnosno da su koke malo, kako da kažem, prirodnije gajene. Možemo tako reći. Možemo tako da kažemo. Dobro. Prelazimo na meso i mesne prerađevine. Sada će nam se ispisati grafika gde nam stoje uputstva kako i koliko možemo da čuvamo svinjsko juneće meso i u frižideru i u zamrzivaču. I sad ćete vi ovde nama razjasniti sve što vidimo. I kaže, mleveno meso može u frižideru da opstane samo 1 dan, u zamrzivaču 4 meseca, iznutrice takođe mogu samo 1 dan,
U zamrzivaču takođe 4 meseca. Celi komadi mesa mogu nekoliko dana. U zamrzivaču 6 do 9 meseci, dakle malo duže nego mleveno meso. Termički obrađeno, to znači već smo nešto ispekli, pripremili. U frižideru može 3 do 4 dana, a u zamrzivaču može 2 do 6 meseci. I prerađevine, mi ovde mislimo na suhomesnato, je li tako? To zavisi od vrste, dakle u frižideru ide vrlo često deklarisano, a u zamrzivaču kratko 1 do 2 meseca. Tako je. Što je nama neko meso usitnjenije, to je osetljivije. Mi imamo veću površinu izloženu vazduhu i mogućnosti kontaminacije. I zato je to zajedničko za iznutrice i za mleveno meso, kao što ovde vidimo. Ta površina kontakta je mnogo veća. Ne morate isti dan pripremiti nešto, ali već sutradan bi bilo dobro. Znači da nije više od 24 sata stajalo u frižideru, dok, kao što ste rekli, u zamrzivaču je to oko 4 meseca i za jednu i za drugu kategoriju. Što je veći komad, to je bezbednije. Tako da ako imamo neki komad mesa, još ako je pripremljen, mariniran već, pa je već recimo sa nekim začinima, usoljen i slično, to može trajati i nekoliko dana. Znači bolje je kad se čuva, na primjer, u ulju. Da stavite komad mesa u neko ulje, možda dodate začine ili ne, to će biti stabilnije nego da ga držite samo u nekoj kuti ili kesi. Tako je. Slična stvar kao i pri pripremi ribe. Znači, beli luk ima antimikrobne komponente, začini imaju antimikrobne komponente, samo će doprineti da se to manje dopadne mikroorganizmima. I naravno, ako je usaljeno što je više soli, to je manje interesantno mikroorganizmima da se tu razvijaju. E sad, u suštini, kad su u pitanju sušene prerađevine od mesa, sušenje je već jedan vid konzervisanja. I obično je, ako kupujete u prodavnicama, već naznačeno šta prilikom hlađenja, šta prilikom smrzavanja. Ono što je najznačajnije naglasiti, da nakon odmrzavanja nema ponovnog zamrzavanja. Aha, znači nema ono, izvadili ste paket mlevenog mesa, sad čekali da se odmrze, uzeli pola, pola mi ne treba, hoću da vratim u zamrzivač. Nikako. Ne može. Tako je. Zašto? Zato što smo mi tokom smrzavanja samo uspavali mikroorganizme, inhibirali. Nismo a kad se odmrze, probudili smo ih. Tako je, i oni prelaze u svoje budno stanje i mogu da se razmnožavaju intenzivno. Iako se nama to čini pola sata, sat vremena na sobnoj temperaturi, njima je sasvim dovoljno da naprave haos u namirnici. Ono što je najpraktičnije sa mesom, da kada ga odmrzavamo, to bude u frižideru odmrzavanje na tim hladnim temperaturama do 4 stepena koliko nam je u frižideru, ono može da ostane i par sati, a da nema razvoja mikroorganizama. Dok na sobnoj... Izvinite, je li to znači da izvadite komad mesa iz zamrzivača i odmah ga stavite u frižider? Slobodno možete. I koliko traje sa to odmrzavanje, da ne možete brzo da odledite to što vam treba, nego tek za sutra? Tako, ili za par sati. A ako spremate odmah, to je u redu, i spremate celu količinu, ništa ne vraćate u zamrzivač, čak primetili ste i da se lakše seče dok nije do kraja baš odmrznuto i slično. Ali ako nemate vremena i planirate tek za par sati da pripremate tu namirnicu, ona nikako ne bi smela da bude na sobnoj temperaturi više od 2 sata. Mogu neka jela sa mesima i da se zamrznu, i tu je rok obično do nekih 3 meseca. Tipa gulaš ili nešto slično, sarma, to ljudi zamrzavaju, rade, to je sve u redu, ali tako? To je sasvim u redu, i naravno da namirnice koje su nam, recimo, postne ili potpuno od povrća mogu duže u zamrzivač, 4 i više meseci, dok čim je meso u pitanju, to malo skraćuje rok. Da, naučili smo da su to lako kvarljive namirnice. Ana, sada će nam se ispisati preporuke za čuvanje živinskog mesa, ali dok se sve ovo ne ispiši, dok to ne pročitamo, da nam kažete... Neke domaćice procenjuju da li je meso u redu tako što ga pomirišu. Da li je to dovoljan kriterijum da kažete nije se usmrdelo, nema neprijatan miris i da znate da je ono mikrobiološki ispravno? Dakle, da li meso koje sasvim ispravno miriše i izgleda može da bude mikrobiološki problematično, da nosi neke bakterije koje mogu da nas otruju? Pa može, iako će vam uvek preporučiti da pogledate lepo površinu, jer će se često i na boji već videti neke promene, da pomirišete hranu, jer vrlo često bude miris, recimo, na kiselo, na užeglo, na fermentisano i slično. To nije jedini kriterijum. Pomirisali smo neutralno vam miriše i bezbedan proizvod, jer neće svi... To ne znači, da, apsolutno ne znači.
čim vam je bilo koja vrsta mesa, ne samo živinskog tipa, sumnjiva na mirisu, ne eksperimentisati ni slučajno. I evo da vidimo šta kažu preporuke za čuvanje pilećeg i ćurećeg mesa. Dakle, živinsko je meso u pitanju. Kada kažemo celo meso, je li to mislimo na celu koku, celu ćurku ili mislimo na ceo komad? Mislimo na celu koku, celu ćurku. Već kada je u komadima, koliko god da su sitni ili krupni ti komadi, automatski se smanjuje taj rok. I naravno da piletina je među najosjetljivijim mesima. Mm-hmm. Nju često napada mikroorganizam kampilobakter, tako da trebamo biti obazrivi i uvek da ide adekvatan termički tretman nakon pripreme. Naravno, jela koja u sebi imaju i piletinu takođe mogu recimo do 3 meseca bezbedno da stoje. Neće se ništa desiti nijako je neki dan više. Nije ovo sad poziv da ljudi pobacaju što iz zamrzivača, da ne shvatite pogrešno, jer mnogi će pomisliti sad u sebi pa jeo sam meso i nakon 9 meseci piletinu ili nakon godinu dana i ništa mi se nije desilo. Da. Mikroorganizmi ništa neće na tim temperaturama uraditi i u tom smislu ne postoji mogućnost da se recimo otrujete. Ali je problem u nutritivnim karakteristikama jer ipak se dešavaju spore, ali se dešavaju biohemijske reakcije i na tako niskim temperaturama, a druga stvar je ta sočnost. Zašto ono meso otapamo spore? Da bi se proteini i voda vezali, da nam to meso bude sočno. Ako to uradimo prebrzo i ostanemo bez onog mesnog soka, onda to automatski utiče na senzorni kvalitet krajnjeg jela. Žilavije bude, jel tako? Da. I evo još jednom da prođemo preporuke za čuvanje pilećeg i ćurećeg mesa. Kaže, kada je u pitanju cela koka ili cela ćurka, u frižideru može da stoji 2 dana, u zamrzivaču do 12 meseci. Kada su u pitanju komadi, kao bataci, karabataci, jel tako, belo meso, takođe u frižideru 2 dana, a u zamrzivaču do 9 meseci i termički obrađeno u frižideru 3 do 4 dana, u zamrzivaču 4 do 6 meseci. Sada ćemo, Ana, da vidimo preporuke za čuvanje ribe. Da li je riba najproblematičnije što se tiče kvarljivosti? Mi znamo da ona baš po mirisu onako može da nam ukaže na to da nešto nije u redu, ali da li je ona najopasnija ako je, kako da kažem, pokvarenu pojedete? Ili to nije tačno? Pa u zavisnosti od mikroorganizma koji je tu, a može da se razvije i u ribama i u ostalim tipovima mesa, to više zavisi od toga, ali riba i morski plodovi imaju definitivno najkvarljivije meso. Možemo sa nutritivnog aspekta da kažemo da je najbogatije, ali je ujedno i najopasnije. Tako da bi trebalo isti dan da iskoristimo tu ribu. Takođe, rok produžava malo ako je marinirana, ako je usoljena i slično, dok kod zamrzavanja veliku ulogu igra da li je to masna ili postna riba, da li govorimo recimo o somu i šaranu koji su nešto masnije ili govorimo o pastrmci koja je nešto posnija i samim tim one koje su masnije manje mogu da budu u zamrzivaču. Stvarno? Tako da neka 2 do 3 meseca je preporučeno, dok posnije ribe mogu... Znači šaran, losos, som, to 2 do 3 meseca? Haringa, tako je. Dok mogu i preko 3 meseca do 6 meseci, recimo, ove posne ribe. Oslić, pastrnka i ostalo. E pa sada da prođemo preporuke za čuvanje ribe. Kaže, sveža riba u frižideru do 2 dana, rekli ste najbolje istog dana. U zamrzivaču 2 do 6 meseci, rekli smo, masnija riba kraće, posnija riba duže. Termički obrađena riba, ona može nešto duže, tako kad smo je već ispekli, jel tako, ispržili ili kako je ko pripremao, može nekoliko dana, a u zamrzivaču 4 do 6 meseci. Prošli smo sve ovo što bi se reklo lako kvarljivo, ali nam je ostalo da odgovorimo na pitanja u vezi sa mlečnim proizvodima. Postoje mlečni proizvodi koji se ne kupuju pakovani, deklarisani, na primjer kajmak, beli sir, što ćete kupiti na pijaci. Koliko sve to može da stoji, a da smo bezbedni i da se ne pokvari, naravno da ga držimo u frižideru?
Nije isto da li govorimo o mladom kajmaku ili zrelom kajmaku, koliko je usoljen, jer u nekim krajevima naše zemlje prodaju vrlo, vrlo slane kajmake. A to je bolje, može duže da stoji. Tako je, zato su oni to toliko i solili, jer nekad nismo imali frižidere i zamrzivače i to nam je bio vid konzervisanja. Ta navika je, da kažemo, ostala i taj proizvod je nešto bezbedniji u smislu dužeg čuvanja. Za sireve slično pravilo. A kad kažete dužeg čuvanja, šta to znači? 7 dana, 5 dana, kad je slaniji kajmak? Da, slobodno duže, jer u pitanju mladog kajmaka vi ćete to držati u frižideru nekoliko dana, uvek koristiti čisto posuđe za uzimanje koliko vam treba, ne držati dugo tokom obroka na stolu na sobnoj temperaturi. A izvinite, je li bolje da stoji u onoj plastičnoj kutici u kojoj vam spakuju ili da prebacim u nešto stakleno kad stavljamo u frižider? Neće imati uticaj na stabilnost i što je zreliji i slaniji kajmak, duže će vam trajati, pa to može biti i par nedelja u frižideru, može i preko mesec dana. Stvarno? Oni stariji, zreliji kajmaci. Slična stvar je i sa sirom. Ako imamo mlade, meke sireve, oni ne mogu tako dugo da stoje, čak nije preporučljivo ni da se zamrzavaju. Feta, recimo kajmak i slični mlečni proizvodi nije poželjno da se zamrzavaju. Uz njih ni različiti mlečni sosevi ili salate koji su na bazi mlečnih proizvoda. Jasno. E sad moram da vas pitam baš za te tvrđe sireve koje rendamo, te kačkavalje, gaude, edamere i ostalo. Kada se, na primjer, uhvati buđ na njima na površini, šta neki ljudi rade? Odseku to i nastave da koriste taj sir, pošto je u roku, jel piše da je u roku. Je li to u redu? Je li to nebezbedno? Je li to da izbegavamo? Ako je to mala površina, ako ste tek zapazili, možete odseći jedan dobar komad koji će biti malo širok, bar preko centimetra i nastaviti da koristite. To je slično kao i kad na povrću nešto uočite, pa ne bacite ceo krompir ili papriku zbog jednog komadića neke crne boje i slično. Kada kupujemo onaj sir ili dobijamo od naših baka, rođaka sa sela, prosto produžavamo rok trajanja ako ga držimo u prokuvanoj vodi koju posolimo i s vremena na vreme i tu vodu menjamo. Aha, na koliko? Pa kada primetite da taj sir omekšava, odnosno da se dešavaju neke promene, da je malo drugačije teksture ili primetite da recimo se zamutila ta voda, tada možete zameniti sa novom prokuvanom vodom koju ćete takođe posoliti i ohladiti i onda sipati ponovo u sir, tako da možete dodatno da produžite rok trajanja u takvoj situaciji. Da. E sad kad smo kod mleka, kad kupimo sveže mleko, obično ga domaćice skuvaju, je li tako, i stave u frižider, koliko ono može da stoji u frižideru, a da je bezbedno? Pa skuvano nije toliko problematično, može da stoji nekoliko dana. Problem je kada nabavljamo od nekog sveže, da je vrlo važno da već taj dan ga skuvamo, tako je. Ako kupujemo dugotrajno mleko, ne mora ni da stoji u frižideru, nego tek od trenutka kad smo ga otvorili i opet u roku od 3 dana ga potrošiti. Znači, to je bez obzira što je u frižideru, je li tako? Bez obzira što je u frižideru, preporučeno čuvanje je do 3 dana. Ana, sada će nam se ispisati grafika šta ne bi trebalo da držimo zajedno i sad smo već polako prešli na namirnice biljnog porekla i namirnice koje nije potrebno držati u frižideru, je li tako, koje ne zahtevaju niske temperature i kaže ne bi trebalo da držimo zajedno banane i kruške ili breskve, kajsije i nektarine, paradajz i krastavac, što mi stalno radimo, je li tako? I krompir i luk, što takođe ljudi stalno rade, naročito stave u podrum, krompir i luk, možda čak i u isti džak. Zašto je to problem? Zašto sve ovo ne treba da radimo? Tako je, vrlo često u posudama sa voćem, u činijama sa voćem, su nam baš ovo voće koje ste vi naglasili u prva dva reda. Evo, baš ovako kako ne treba kod nas. Sve smo uradili kako ne treba. Kruške s bananama, krastavac sa paradajzom. Da, tu je kivi. Pa to je u suštini klimakterično voće, a to znači da je to voće koje nastavlja svoj život i nakon berbe i intenzivno diše. Čim intenzivno diše, otpušta gas etilen koji je biljni hormon i koji daje signal i okolnom voću da brže sazreva. Znači, ništa vi niste pogrešili što ste tako stavili, samo ste mu skratili rok trajanja. Ako je to voće koje ćete taj dan vi i porodica pojesti, to nije nikakav problem ili sutradan. Ali generalno
realno ćete mu skratiti, odnosno ubrzati propadanje. Brže da propadnu kruške pored banana. Tako je, tako je. Naročito letnje i jabuke i kruške su takođe klimakterično voće, to znači da intenzivno dišu. Čim dišu, otpuštaju toplotu, otpuštaju ugljen dioksid, otpuštaju etilen i sve to ubrzava reakcije u voću što vodi bržem propadanju. Paradajz spada u klimakterično povrće, što znači da ista ova pravila važe za njih, tako da će duže trajati paradajz koji stoji sam, odvojen od krastavca, nego zajedno. Aha. E sad moram da vas pitam za ovaj luk i krompir. Obično se desi da luk i krompir proklijaju u nekom trenutku. Šta se dešava sa tim proklijalim krompirom i lukom? Je li on u redu da se sklone one klice pa da se jede ili bi to baš trebalo odbaciti? Pribegavamo tome da uklonimo taj deo i ne bi trebalo da bacamo toliku hranu, s tim što bi luk trebalo da držimo sa drugim sličnim povrćem, odnosno crni i beli recimo može zajedno, ali krompir i luk baš zbog tog disanja doprinose da brže proklijaju i jedan i drugi ako ih zajedno držimo, što je kod nas vrlo često slučaj. I to je povrće koje ne ide u frižider. U suštini ni paradajz... A izvinite, šta od povrća ne ide u frižider? Pa klimakterično takođe povrće nije su omiljene tako niske temperature, pa baš paradajz koji mi toliko često ostavljamo. Zatim, eto, iznenadit ćete se i lubenica koju... Svi stavimo u frižider. Apsolutno, svi stavimo, zato što su tada visoke temperature, zato što želimo da se rashladimo, a mnogo aromatičniji i bolji senzorni utisak ćemo imati ako to nije rashlađeno na temperaturama u frižideru. Paradajz se tako isto ponaša i često mu ga neopravdano osudimo da je bezličan, da nema ukus, a zapravo ne može da iskaže svoj pun senzorni kvalitet i kapacitet na tako niskim temperaturama. Ako pak neko to preferira, ništa on štetno neće učiniti sebi, samo to je povrće koje može van frižidera, dok bi krastavac recimo mogli da čuvamo sa tikvicama i nekim srodnim povrćem. A šta ide sa čim? Da li, na primjer, ova bela zelena šargarepa je u redu da stoje zajedno, pa recimo karfioli, brokoli? Apsolutno slično sa sličnim. Znači, ako je lisnato povrće sa lisnatim, baš ovako kako ste lepo stavili šargarepa i, na primjer, može ren, može celer, može slično povrće. Korenasto, tako je. Brokoli, karfiol ne mogu mnogo dugo da nam opstanu, recimo 3 do 5 dana. A moraju u frižideru, da? Ali bi trebalo u frižideru i, recimo, oni mogu zajedno jer se jako slično ponašaju, jako slično dišu. Pečurke idu u frižider, naravno, i njima će rok upotrebe dodatno skratiti ako ih već isečemo, usitnimo. Zato dokle god možete, dok same pripreme, čuvajte ih cele. I neoprane. I neoprane. Pečurke ne mogu dugo da izdrže nekoliko dana. Zavisi u kojim pečurkama pričamo, pošto se one među sobom baš mnogo razlikuju. To može i biti 3, 4, 5 dana, ali neke mogu i 7 i 10 dana. Ono što se kod nas najčešće koristi, šampinjoni, vrganji, lisičarke, to vam je tako nekoliko dana, recimo 5-6 dana maksimum, ako su isečene mnogo kraće. Ako su već pripremljene takođe u naredna 3 dana bi to trebalo pojesti, dok ako su zamrznute mogu da izdrže nekoliko meseci, ali da su prethodno blanširane. Aha. Što znači, to im je zajedničko kao i sa povrćem. Generalno, pečurke su najsličnije povrću kad pričamo o pripremi načinu čuvanja i slično. Mi da bismo zaustavili te enzimske reakcije koje su neminovne. Propadanja. Tako je. Mi blanširamo povrće i pečurke. Što znači kratko u kipuću vodu, izvadi se, pa se tek onda zamrzava. Ništa ne ide baš u totalno svežoj formi u zamrzivač od povrća. Tako je. I ne može beskonačno dugo da traje. Recimo, grašak možda može i godinu dana, dok ostalo povrće uglavnom 6 do 8, 9 meseci. I u suštini naše povrće, generalno namirnice koje su zamrznute, nikad ne mogu da traju kao industrijski, jer ih nismo tako brzo ni zamrzli. Jasno. Ana, sada će nam se ispisati nova grafika, baš smo dosta materijala pripremile, ali sve je korisno i kaže to su namirnice koje nije poželjno držati u kesi. Banane, smokve, breskve, kajsije, kivi, šljive, dinje, paradajz, pečurke. E sad da nam kažete zašto je problematično držati baš ove namirnice u kesi? Su one brže kvare ili je nešto drugo po sredi?
Pa da, uticat ćemo na skraćenje roka trajanja, odnosno brže propadanje, baš zbog onog intenzivnog disanja o kom sam pričala. Može da tu u nekim slučajevima dobro dođu papirne kese, još bolje da je spakovano u kutijice, u neke kontejnere ili slično. Znači, papirne su kese bolje od ovih kesa. Apsolutno. Za čuvanje bilo čega. Da, i u ekološkom smislu, a naročito u tom smislu disanja, ili ako imate neke vrećice koje su platnene i slične stvari, pa kao i kod krompira, znate sami, iako nije u frižideru, on je nama u mrežastom džaku. On nije u džaku koji je najlonski, baš zbog toga da bi mogao da cirkuliše i da neki vazduh da diše, tako je. E sada dolazi proleće, stižu jagode, pa će doći maline i tako to bobičasto voće koje volimo. Šta je preporuka, da se to voće drži u frižideru ili je bolje na sobnoj temperaturi? Hoće duže ostati, opstati u frižideru? Duže će opstati u frižideru, opet ćemo usporiti to neminovno propadanje, ali ne mogu dugo da traju. Nabrojali ste voće koje ima jako puno vode, često preko 90%, nema ljusku, nema koru, nema šta da ga štiti. Ima peteljku da je ne diramo. Ne dirajte peteljku, to podrazumeva oštećenje tkiva, recimo za višnje i trešnje. To tipično za jagode, to tipično. Tako da samim tim vi oštetite tom ozledom, otvarate tkivo gde mogu prići mikroorganizmi. Brže propadne. Tako je. Tako da tek kada želite da konzumirate, tada operite to voće i skinite peteljke. Ana, svašta smo ispričale, svašta smo odgovorile, ali ja sam sigurna da se nismo baš dosetile svega i zato ćemo dati priliku publici da vas pita ukoliko imaju neko pitanje za vas. Izvolite. Izvolite. Kad zamrzavamo hleb i koliko dugo ga možemo čuvati u zamrzivaču? Hleb može da se zamrzava, ne na neki predug period, možda mesec, možda nešto preko, ali ne očekujte da to bude hleb kao u svežem stanju, odnosno nakon odmrzavanja pretrpeo je velike promene prilikom zamrzavanja i kada želite da odledite, nije zgoreg da se to ubrzano zagreje kao što smo pominjali recimo u rerni ili slično. Dakle, zamrznuto da ode u rernu. Ali opet tog ili sledećeg dana i taj hleb pojedete. S obzirom da nema tolike potrebe za tim, predlažem da uvek vam takve namirnice budu sveže i potrošene u roku od 3 dana, a da recimo zamrznuta peciva i smrznuti hleb bude u zamrzivaču, jer može biti mnogo, mnogo duže. Ukoliko se hleb ubuđuje, rekli ste 2 do 3 dana, je li to problematično da, na primjer, odsečemo taj deo koji se ubuđao i da nastavimo da koristimo taj hleb ili to nije bezbedno? Ne predlažem tako nešto, zato što je porozno tkivo i mogu toksini, mikroorganizmi, spore da prodru u sve delove hleba, tako da bi trebalo odbaciti. Naravno da neki hlebovi mogu duže da traju, zavisi i od kog su brašna i kako su mešana brašna, kako je pečen i koji je tip uopšte, ali generalno je preporuka da to bude dan, 2 ili 3 na temperaturi koja je dosobne. A takođe možete da uočite lako manu hleba nakon čega je treba baciti kad se desi ta neka kao paučinast rast ili nitavost, kako se zove. To je već posledica opasnog mikroorganizma, tako da bi obavezno trebalo baciti čitav hleb. Dakle, kako deluje nešto kao paučina, to se odmah baca. Apsolutno. Ili imamo još pitanje? Izvolite. Evo, još jedno pitanje za vas. Da li se kajmak stavlja u zamrzivač i recite mi koliko je on nakon zamrzavanja dobar za upotrebu za jelo? Hvala vam. Pa kajmak kao i meki sirevi, kao i pavlaka, kao i kiselo mleko nisu baš poželjni da se zamrzavaju. Ne kažem da bi išta loše moglo da vam se desi. Rekli smo da te niske temperature to omogućavaju, ali prosto ne možete uživati kao u onom siru ili kajmaku koji je u frižideru ili u hladnoj prostoriji. Ili imamo još pitanja? Nema, to znači da smo bile baš efikasne danas, a nadam se da je ovo sve koristilo. Hvala vam mnogo na pitanjima. Hvala. Ana, nadam se da vas nismo umorili svim ovim ispitivanjima, ali verujem da je ovo koristilo.
Verujem da ovo što ste nas naučili mnogo može da pomogne da bacamo što manje hrane. Hvala vam. Hvala vam mnogo. Vidimo se, nadam se, ponovo. Zaista moramo ceniti hranu, zato je moramo i dobro čuvati. A nadam se da će vam ove informacije pomoći u tome da namirnice ne bacate, već da ih sve iskoristite na najbolji mogući način. A nama sledi priprema prirodne kozmetike. Biće vrlo zanimljivo. Kod kuće se može pripremiti mnogo toga, pa čak i zanimljive šumeće lopte za kupanje koje vole deca, a volimo ih i mi odrasli. Kako da ih napravimo, pokazat će nam Marijana Milosavljević, farmaceut i specijalista kozmetologije. Marijana, dobro nam došla. Hvala vam. Danas zanimljiva receptura pred nama. Evo sad će nam se ispisati recept, a vi nas vodite korak po korak. Može? Može. Prvo ćemo pomešati sodu bikarbonu. Dobro. Koliko nam treba tu? Ovde 250 grama. Ali svako može da prilagodi recept. Da, može malo da se prilagodi. Mi ćemo po pola. Dobro. Onda ćemo staviti morsku so. Koliko te kugle mogu da nam stoje kada ih napravimo, Marijana? Kada ih napravimo i dobro osušimo, mogu prilično dugo da stoje. Ovo je gustina, ovo je prava onako. Ovo je gustina, onda je malo onako masu, da. Što znači, prvo se sjedine soda bikarbona, gustini sitna morska so, je li tako? I sledeći korak je dodavanje te prehrambene boje. Jeste. Znači, to može da bude bilo koja boja, ali tako koju koristimo za kolač? Pa može bilo koja boja, samo gledajte malo da uskladite miris i boju koju dodajete, prosto da ima... Vi ćete zeleno, pošto smo mi odabrali etersko ulje nane, ovoga puta da malo promenimo, pošto stalno koristimo lavandu. Lavandu, da. Ta kugla ide u kadu punu vode i ona šušti. Mi ćemo to na kraju i pokazati kako izgleda u čini vode. Ali kada vi legnete u tu kadu, kupate se i tako dalje, da li posle ovog ležanja u toj vodi treba da se okupate kupkom, da sperete to sve ili samo da se posušite peškirom? Šta je preporuka? Pa znate šta, možete i samo da se posušite peškirom. Vi ćete imati efekat opuštanja, voda, morska so, mehurići. To je sve ono što utiče na naše zdravlje. Etarska ulja. Vidite, tek sad se boja, kako sam uzela rukama, znači ne može ovo baš kašikom, znači morat će. Mora malo da se mesi. Rukom da se mesi. Dobro. Koliko je neophodno. Kaže ovde 5 grama biljnog ulja. Mi smo pripremili bademovo ulje, ali koje još možemo da koristimo? Pa možemo da koristimo, recimo, bundevino ulje, to je popularno, ulje konoplje, možemo maslinovo ulje, znači ulje koštice grožđa, može i suncokretovo ulje. Znači, sva ta ulja su odlična i za kožu i mogu da se koriste. Šta sada dodajemo? Sad ćemo dodati mi ovde limontus. Dobro, evo ga. I ovo je malo veća količina, dakle, da ne kupujete u kesicama, nego u zdravoj hrani kupite... Zdrava hrana. Veću količinu. Sigurno. I jeftinije. Da, to jeste parametar koji je važan. I kada se to sve pomeša, onda ide kakao puder, otopljen ili ne? Je li važno da bude rashlađen? Ne mora da bude rashlađen, ali mora da bude otopljen. Znači, ne možete ga dodavati u čvrstoj formi nikako. Da, i on neguje lepo kožu. Evo, ja sam pripremila bademovo ulje. Može bademo. To ide vrlo malo, 5 grama. Da. Eto ga. Bademovo ulje. Odlično. I ovo je etersko ulje. Sad isto etersko ulje po želji. Što se eterskog ulja za ovaj deo tiče, možete i malo više, jer se ono razblaži u vodi. Aha. Pa onda nema baš... Da bi lepše mirisalo, može malo i više. Može malo i više. Znači, neće imati neke negativne efekte na kožu, a bit će vam super, zato što je ovo, na primjer, recimo, ako stavite eukaliptus, imat ćete inhalaciju. Evo, sad samo da pokažem, otprilike ovako treba da vam bude smesa. Vidite, on sad već može polako da se oblikuje. Dobro. Možda još malo alkohola ću dodati, ali ovo je već... A alkohol u stvari samo treba malo da poveže, je li tako? Samo malo da poveže dok se ne napravi lepe kugle, a posle će ispariti. I morate kugle da ostavite da sušite, znači suše se ne na nekom vlažnom mestu, znači negde gde je suvo.
Dobro, to, to treba da bude hladno ili ne? Može da bude hladno, da vam ne trskulje ne bi isparavalo, ali znači ne negde gde je veliki procenat vlage, jer će kugle upiti pokupiti vlagu. Evo, a koliko se suše, izvinite? Pa dan i po do dva. Dan i po do dva. E sad, vi ste nam ovde doneli modle koje koristite vi, ali to ne moraju biti ove metalne modle, tako? To mogu da budu i one plastične, mogu od kinder jaja i mislim od svakako... Mogu da budu različite modle. Ja sam, sad smo malo pre smo i pričale, Marija, da sam ja u početku čak i koristila one neke ambalaže od sladoleda, da. Onog popularnog, pa onda ne znam, možda samo malo veće, od onih igrački što se pakuju, one aparate. Aparate. Znači, različita je tu ambalaža bila. A možete napraviti ručno, već ću sad pokazati kako prvo ručno. A ne mora, je li tako da postoji kalup? Ne mora. A, odlično. Znači, napravit ćemo i sa kalupom i sa rukom, čisto da vidite. Samo je sa rukom malo, da kažem, potrebno vežbe. Aha. Ali, znači, morate ovako dobro da se pritisne. Da, tako? Dobro da se pritisne, jer ovde je taj pritisak najbitniji. E sad ovde deca treba da odigraju ulogu, jer oni grudve odlično prave od snega, tako, tako da pozovite ih u pomoć ako ne možete. Sami. Evo, nije idealna kugla, ali... Ali je baš dobra. Ali nije ni loša. Uopšte nije loša. Hoćemo da je stavimo ovde na vagicu, da merimo. Može, kolika nam je kugla. Ovde. E, baš je lepo. A kako šaramo, izvinite? Onda moramo da imamo dve smese. Moramo da imamo dve smese. Sad nemam, ali... I mora malo da bude prepunjeno. Aha, i onda ovako pritisne. Ispadne. Isto se... Dobro. Pritisne? Pritisne sa svih strana. I ona se lepo tako sama odvoji. Divno. Da. E, ova je jedna savršena. Ali... Nije ni ovo loše. Ne, ovo ima neku posebnu draž. Šta možete još da uradite? Možete staviti malo neke biljčice ovde. Ja, kao što ste vi uradili. Jeste, kao što sam ja ovde uradila, pa onda stavljate smesu. Ili, na primjer, ako imate dve boje, prvo stavite jednu s jedne strane, drugu s druge i onda pravite dalje evo kugle. Evo naše sveže napravljene kugle koje treba da se suše. Samo da prođemo recept i da podsjetimo šta smo sve koristile za ovo jednostavno pripremanje kućnih šumećih zabavnih kugli za kupanje. I kaže, bilo je potrebno 150 grama limuntosa, 250 grama sode bikarbone, 150 grama sitne morske soli, 170 grama gustina, 5 grama eterskog ulja po želji, mi smo koristili od nane, 20 grama kakao putera koji je u čvrstoj formi pa je potrebno otopiti, 5 grama biljnog ulja, mi smo koristili bademovo ulje, koristili smo i boju za kolače, ali ovu rastvorenu u flašicama, bolje je nego, praktičnije nego da to bude ona suva, jel tako, u prahu, destilovana voda po potrebi i alkohol 70% po potrebi. Vidjet ćete kad zamesite, što bi se rekla, ovo testo, da li vam je potrebno da dodate. A vi ste bili vredni i napravili, pa, boga mi, četiri kugle. Da mogu vaši gledalci da ponesu kući. Nego šta. A sad ćemo sad da ubacimo jednu. Hajde. Da dodate nam ovu malu, jednu ljubičastu, da vidimo kako šušta. Ovo sa lavandom. Ova sa lavandom. Kako miriše. E, sad, onaj trenutak koji sam čekala. Evo je i pravi se ta pena. Divno. Ono što je praktično jeste što se svi ovi sastojci mogu pronaći u zdravoj hrani, što ovo praktično može da napravi svako kod kuće, da se malo poigra sa decom i da na kraju bude jedna lepa zabava, a pametna stvar koju ste sami napravili, zdrava kućna kozmetika. Marijana, skroz smo se zamazale, jeste. Ali tako mora i nema veze. Hoću da vam kažem da ste nam dali divan predlog i da je ovo baš, baš korisno i interesantno. Zato se mi vidimo ponovo da nam ponovo date jedan takav. Eto, predloga za nedeljnu kupku večeras. Nadam se da vam je ovo bilo korisno, a nama se bliži kraj današnjeg druženja. Kako mi ruši. Nadam se da smo i danas opravdali vaše poverenje i da je bilo zanimljivo i korisno. Do sledećeg viđenja pišite nam na dobro poznatu mail adresu rts.ordinacija@rts.rs. Sve emisije, pa i ova, uvek su vam dostupne na našem YouTube kanalu RTS Ordinacija. Čuvajte se i ostajte zdravo, a novo druženje zakazujemo za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. Svako dobro!